Hello dolls! Dobrodošle u novi video. Kao što vidite, u istim smo outfitima kao u prošlom videu, ali postoji razlog za to. Zato što sada idemo u drugu drogeriju, u pitanju je DM i tamo ćemo vam prikazati šta je to sniženo u DM-u, šta to nas dve iz DM-a volimo i šta bismo vam preporučili da vi probate. Da, znate već da i u DM-u svakog meseca imate neka super sniženja na različite tipove proizvoda. Evo, vidjet ćete u nastavku šta smo mi to pronašli ovog meseca, tako da idete u shopping sa Two Dolls i nadamo se da ćete uživati. Tako je, nećemo da dužimo dalje ovaj uvod, mislim da smo sve rekle, tako da se bacamo na posao. Samo da kažemo još nešto jako važno, a to je da ukoliko vam se dopao ovaj video, ne zaboravite da komentarišete dole u nešto, bilo šta. Možete da napišete, na primjer, šta se vama sviđa, što je sniženo ovog meseca ili šta ste kupili. I također da se subscribe-ujete na naš kanal, da mi nastavimo da snimamo za sve vas. A sad idemo u shopping, let's go! Počinjemo sa našim omiljenim maskicama za lice, u pitanju je Tea Tree maska, zatim sa limunom i aloe verom. Nešto novo od Garniera što nam je privuklo pažnju jeste ova maska sa vitaminom C. Tu su i Hada Labo maskice koje su također jako hidrantne. Nešto veoma slatko od Balea, Be Cute maska u obliku pande. A ovo deluje genijalno, maske za okoločnu regiju sa avokadom. Ja ovu masku posebno obožavam sa hijaluronskom kiselinom i zaista koža vam je toliko nahranjena posle ove maske. Još jedan favorit jeste M-Beauty maska sa kokosom. Ja držim za rezervu u frižideru još uvek jednu ovu M-Beauty masku za oči, tako da svakako bismo vam preporučili bilo koju M-Beauty masku da probate jer su stvarno odlične. Kako da zaobiđemo našu omiljenu Garnier micelarnu vodu, zaista joj nema zamene. Moja zaista omiljena krema iz drogerije jeste ova Mixina Hyaluron Gel. Jako povoljna, veoma dobra i korisna linija za borbu protiv bubuljica jeste ova Baleina. Nas dve bismo svakako izdvojile Balein Sos Gel koji nanesete ciljano na bubuljicu i zaista ukoliko nanosite više puta dnevno, do sutra će vam bubuljica biti isušena. Ovo nam je jako privuklo pažnju, Balea krema za izbeljivanje fleka. Tako da to je sljedeće što ćemo sigurno probati da vidimo da li radi posao. Hada Labo, šta god njihovo da uzmete, sigurno se nećete pokajati. Tu su i skin serumi koji dalje nismo probale, ali nije kao da ne želimo. Hada Labo Tokyo, dakle ovaj lotion je odličan, tekstura mu je vodenkasta, a veoma hidrantna. Prelazimo na šminku i počinjemo naravno sa Infallible puderom, bilo da je Fresh Wear ili naš mat. Nova stvar od Maybelline, Lifter Gloss, javite na vaše utiske, nas dve ga nismo probale. I naš omiljeni Matte Staying Carmine je sada na popustu, znate 65, Seductress, naša boja života. Kompaktni puder kome se uvek vraćamo jeste Rimmel Stay Matte, a tu su i neki Rimmel Carmini koji su na sniženju, također i mnogobrojne olovke. Moramo još jedan favorit da izdvojimo, a to su Real Techniques četkice, pogotovo ovaj set koji vam je toliko praktičan jer zaista vam pored ovih četkica za lice ništa drugo nije potrebno. Također, Noel četkice su zaista fantastične, posebno ova četkica koja je trenutno na sniženju za blendanje senke, međutim i sve četkice za lice su im odlične. Zanimljivi setovi su na sniženju u DM-u.
Shvatile smo da nikada nismo probale ove balejne sprejeve protiv toplote za zaštitu same kose, tako da moramo to da ispravimo. Nismo probale, ali jako davno smo čitale da su Got2b, ovi sprejevi za zaštitu od toplote, veoma dobri. Ako vam je potreban neki lak za kosu koji će vam kosu držati takvom kako vi želite apsolutno zauvek, odnosno do sledećeg pranja, to je definitivno ovaj Sajas Max Hold. Kao što možete da vidite, svi brendovi su na sniženju. Znate da posećujemo Vanity Hair, draga Andreja nam je rekla da je ovaj Taft True Volumen toliko dobar. I mislim da ukoliko pratite Jovanu na Instagramu, svi ste, ali svi videli ove kupke za tuširanje. Dakle, ja sam naravno po njenoj preporuci morala da uzmem ovu White Gloss koja je prelepa i zaista miriše na Kinder Bueno. Ljudi, ovo vam u životu treba. Nikad dosta šljokica, naravno. Sećate se, pričale smo i o ovom mistu za telo, ima ga ponovo. Mislim da nema osobe koja nije koristila ovo Niveino mleko za telo, nas dve ga zaista obožavamo i mislimo da ono najbolje hidrira kožu. Međutim, ovo Baleino Body Milk je rađeno kao kopija zapravo Nivee i zaista hidrira jako dobru kožu kao Niveino mleko za telo, čak je i miris sličan. U Jovaninoj preporuci sam morala da kupim ovaj Alverde losion za telo. Ljudi, ovo je apsolutno omiljeni losion za telo ikada, zato što vam toliko dobro hidrira kožu, a ostavlja vam taj sloj kao ulja na koži, međutim to nije lepljivo. Miris je sjajan. Za ove hladne dane su zaista odlične i miksina mleka za telo zato što ne ostavljaju beli fil, brzo se upijaju, a dobro hidriraju. Ćao! Evo, izašli smo iz DM-a, ne možemo da uhvatimo dobar kadar, izvinite zbog toga. Ali tako smo u mogućnosti. Verujte nam reč, tako smo u mogućnosti. DM je iza nas. Da skinem ja ovu masku. Evo, završili smo snimanje u DM-u. Evo, izvinite, malo David razložama. Snimili smo sve što nam je bilo zanimljivo u DM-u, što je trenutno na sniženju i šta mi mnogo volimo. Da, videli ste neke favorite, videli ste neke proizvode koje smo, da kažem, i otkrile. Da, nešto što je novo, nešto što je novo u DM-u i tako. Nadamo se da vam je ovaj video kratak a sladak, da vam se sviđa i ukoliko vam se sviđa, vi to pišite u komentarima kao što smo vas već pozvali. Da bismo znali da snimamo to ponovo. Tako je. Vidimo se u nekom novom videu, jel' tako? Tako je. Ljubimo vas, čao!